I evo nas u videu sa testiranjem tastature na našem Android TV boksu. Znači, imate ovaj adapter. Na TV boksu sigurno imate neki USB. Ja ću da ga ubacim u USB 1. Tastatura je već uključena. Ono što sam propustio u prošlom videu jeste kako se menja svetlo. Znači na Fn i F2. Tastatura ima opciju da nema svetlo, da ima crveno, plavo i zeleno svetlo. To je što se toga tiče. A sad da probamo touchpad koji mnogo dobro reaguje po meni. Brže radi nego što bi radio onaj daljinac s kojim smo se patili. Znači, lakše koristit ćemo rašiću da koristimo YouTube. Da probamo da pustimo. Pustit ćemo neki naš video. Za izlazak samo escape, što se tiče YouTube-a. Ajdemo na market da probamo da instaliramo neku igricu. Da vidimo kako će se ponaša tastatura. Znači, touchpad radi kao na laptopu. Identično. Da, čak i scroll down radi dobro. Što možete vidjeti, ne? Probat ćemo sa Nova Legacy. Sada ćemo vidjeti da li radi. Da li će da pašam, da li treba box pokrene ovu igricu. I kako će da radi. I evo nastavljamo dalje naš test tastature. Proinstalirali smo par igrica na naš TV box i probali smo iste igrice, pa ću vam reći šta je naše mišljenje. Jednostavno, Nova Legacy radi, ali glavna stvar je, ne može da se igra. Znači,
jednostavno nemamo mogućnosti, zato što vidite, izgleda touchpad ima samo jedno mesto dodira i jednostavno neće da radi. I najzad se učitala igrica i sada ću vam pokazati probleme sa igranjem igrice ove. Iskreno, mislim da imate malo nešto, ali jednostavno je teško igrati igricu s ovim. Evo, jednostavno je, fali vam još jedan touch, treba da pređete skroz. Skroz na drugu stranu. I problem u tome što jednostavno touchpad nema, ne reaguje, reaguje samo na jedan prst. Tako da igrica se pokreće na TV boksu, ali ova tastatura nije pravo rješenje za igranje igrica na TV boksu. Ono što sam dalje instalirao jeste ovaj Hot Wheels, koji za razonodu možda i može da ide, bolje radi nego nova. I probat ćemo Hot Wheels off. Idemo, to radi. Malo ima miš, ima problema, kao što vidite, kad ima taj neki, kako ga već nazivaju, legi odaziv, znači usporen. E sad je problem, vidite na ekranu. Imamo ovu kočnicu i gas, malo mi pritisnemo gas. Malo spor odaziv, možemo i da pustimo gas. I bam! Znači, otprilike možda i može ova igrica da se odigra, ali uz mnogo muke. I to je ono što bi možda preporučio, da probate sa ovom tastaturom, da bar nešto igrate ako probate. Ako ne, jednostavno ova tastatura nije dobra za igrice. Ako ima neko da preporuči nešto, neka napiše dole u komentarima ovog videa. Što se tiče te igrice, to je to. Probali smo igrice. I evo da rezimiramo. Tastatura sasvim odgovara našim potrebama za upotrebu na TV boksu. Interesantna je, ima ova interesantna svetla. 100 puta brže radi nego ovaj daljinski koji stiže uz TV box, zato što prvo imate kompletnu QWERTY tastaturu sa brojevima i sa opcijama da brzo se vratite na početnu stranu. Cena je od 1400 dinara, je sasvim ok za ovaj uređaj, za razliku od onih koji se nalaze na nekim radnjama. Nismo u mogućnosti da testiramo skuplju tastaturu. Kad je testiramo, izbacit ćemo video pa ćemo vidjeti da li je ona bolja od ove ili nije, ili je približno, a cena ne odgovara onome što se nudi. I da pohvalimo prodavca na Kupujem prodajem, koji nam je ovo tipa, juče smo popodne ovo naručili, stiglo nam je danas prepodne, što je sa svaku pohvalu. Ceba na dostave više nije veće smešno vezrave za neki vezra. Ovo ćemo link prodavce za mnogo eksa, tako da ostavit i prodavca, da kažem da za ponovno naše postature sasvim može da se koriste dovolja lice, ali za trebe ne može stvari za igru, brzo traži da brzo navigaciju kroz za box i ekstra. Tako da
preporučujem ovu tastaturu za te stvari. Tako da, i da završim, hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se sviđa, lajkujte nas. Ako želite još neki video od nas, pretplatite se. Imaćemo još nekih interesantnih videa. Ćao!